Dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo pričati o danima u nedelji. Nedelja ima 7 dana, a svaki dan ima svoje ime. Prvi dan u nedelji je ponedeljak. Ponedeljkom idem u vrtić i igram se sa svojim drugarima. Drugi dan je utorak. Utorkom posle vrtića idem na plivanje. Treći dan u nedelji je sreda. Sreda je srednji dan u nedelji, a toga dana gledam svoj omiljeni crtani film. Četvrti dan je četvrtak. Toga dana ja i Luna idemo kod bake. Ona nam uvek sprema palačinke. Zato je četvrtak dan za palačinke. Petak je peti dan u nedelji. To je poslednji radni dan u nedelji. I toga dana biramo koju ćemo igru igrati sa drugarima iz vrtića. Ja najviše volim da se igram šibici. A ti? Subota je šesti dan. Toga dana ne idemo u vrtić i provodimo ceo dan sa mamom. Obično idemo na izlet i igramo se u prirodi. I na kraju nedelja. Nedelja je dan kada mama sprema veliki ručak, pečeno pile, krompir i neki kolač. Ceo dan se igramo i odmaramo. Hajde još jednom da ponovimo. Nedelja ima 7 dana, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja. Eto, tako izgledaju moji dani. A kako izgledaju vaši dani? Da li radite nešto posebno određenog dana i koji vam je omiljeni dan u nedelji? Ja najviše volim petak. A vi?